Emisija Šetam i pričam uživo iz Jagodine. Moj gost je profesionalni kuvar Slavica Živanović, koju siguran sam da jedno dve i po godine ne vidjate ovde, jer Slavica ne radi toliko daleko, ali opet nije u Srbiji, radi u Slovačkoj. Slavice, dobar dan, dobrodošla u emisiju Šetam i pričam. A proverio sam i siguran sam i ti si rekla da pratiš ovu emisiju u Slovačkoj. Dobar dan, da. Evo, ako ti si odlučila posle dosta godina iskustva u ovom poslu kojim se baviš, da karijeru, ajde, nisi sportista, ali da karijeru nastaviš u Slovačkoj. Koliko ti je trebalo vremena da odlučiš da posle sigurno 20 godina bavljenja kuvarstvom odeš u stranu zemlju? Pa to je bilo sasvim slučajno. Dobila sam poziv od nekih mojih prijatelja koji tamo žive. Oni znaju moj rad, moj dugogodišnji rad i uspešan rad. Ja sam radila, znaš, i samo u hotelu. Da, bila si u Wing hotelu. Tako je, tako je. To je, ja sam tu bila jako zadovoljna i meni je bilo tu mnogo lepo i možda jedan od najlepših perioda mog života, gde sam provela u hotelu sa divnim ljudima, sa mojim kolegama koje i dan danas jako volim i opšte taj narod koji tamo radi, svi su ostali u mom lepom sećanju, ali valjda želja za dokazivanjem za nešto više, jer znam da mogu, odvelom u Slovačkoj, u Bratislavi, u jednom našem srpskom restoranu. Kako si došla do tih ljudi, preko nekih preporuka ili... Da, da. Da, i otišla sam tamo na razgovor. Našli smo se i jedan i drugi i ja sam zadovoljna sa gazdom, gazdaricom, to su naši ljudi koji su divni ljudi. Ja se osjećam kao u svojoj porodici. Je li restoran vuče poreklo po nazivu da je, pošto ima srpske hrane tamo, da, srpske kuhinje? Tako je, naša srpska kuhinja zastupljena u suštini. Kako se zove restoran? Restoran se zove... Da bi bio prihvatljivi i za Slovake, pa verovatno ima neko takvo ime. Pa to je pizzerija Tiffany, u suštini to je i pice zastupljene i roštilj, naš nacionalna kuhinja. Dosta Srba ima u Bratislavi, u Slovačkoj uopšte i mogu reći da je vikendom prepuno Srba. Radimo i za Slovake, imamo dnevni meni svakodnevno, sem vikendom. Vikendom smo puni, imamo akcije, proslave, eto naše, kažem naše. Dobro, Slavice, mogla si da vrlo brzo da uporediš našu kuhinju i šta Slovaci vole i od naše kuhinje, a šta je njima ono svojstveno da jedu? Pa, oni imaju specifično svoju kuhinju koja se razlikuje od naše dosta, ali su jako lepo prihvatili našu kuhinju, naš roštilj, ćevape, pljeskavice, to obožavaju. Da, imate i gotova jela naša isto, tako? Naravno, naravno, pa, kažemo, uglavnom taj dnevni meni je zastupljen svakodnevno od 11 do 2. To je ono, supa, glavno jelo, četiri vrste jela, s tim što ima i za vegane jedno jelo. Tako da, jako lepo. Da, a šta je ono što razlikuje slovačku kuhinju od naše? Šta si ti tu primetila da nije baš isto? Šta oni vole da jedu? Pa oni su, razliku se zato što vole dosta soseve da jedu. Znači, uglavnom svako jelo se zasniva sa sosevima. Njihovo glavno nacionalno jelo je pohovan sir, pohovan kačkavalj. To je njihovo ono što oni baš, da kažem, vole. I
Ima dosta toga koje, ali kažem, dosta se razlikuju uopšte i u mirisu i ukusu, dosta se razlikuju od našeg. Ali opet su prihvatili ovu našu kuhinju. Imali naših restorana, ajde, pored te pizzerije Tiffany, imali naših restorana u Bratislavi konkretno? Pa ja mislim da ima još jedan, ali izvan Bratislave, a u Bratislavi ima samo ovaj restoran Tiffany, pizzerija Tiffany. Jel se lako pronalazi? Da. Pa uglavnom svi znaju. Jer radi, kako si rekla, već 20 godina možda više? 29 godina. 20 godine na toj lokaciji gde smo danas, a više od 20, ja mislim 29 godina da gospodin se bavi ugostiteljstvom. Dobro, 2,5 godine nije ni malo, a Boga mi, da li daje neku nadu za tebe da ostaneš još, ne verujem da ćeš ustaviti tačku, jer ako ti već odgovara i način rada i vlasnik tog restorana, onda sada si ovde na odmoru, znači da se vraćaš i da je pitanje kad je tvoj konačni povratak ovde u Jagodinu. Pa ja sam jako zadovoljna, mislim da, ja imam i papire uredne, ja sam uredno tamo. Prijavljeni sve. Naravno, pa imam dozvolu za rad, dozvolu za boravak. Konkretno papire imam od prvog dana, tako da to je sve sad relativno dokle kako. Mislim da neću do sigurno skoro, jer ne znam šta da kažem, meni je dobro tamo. Da, a i znajući kako je gazda rekao, pa ti sutra ideš, onda znači da je i vezao se za tebe, vezao se za tvoj način rada, verovatno su unela i neke novine tamo u pizzeriju Tiffany, tako da zagarantovan ti je povratak i boravak tamo. Pa to je jedna, kako da kažem, porodična atmosfera, oni su jako ljudi divni, gazde i gazdarica, ja nemam reći, oni su meni kao porodica. Tako da smo mi, tako se i ponašamo, brinemo jedan o drugom. Kažem, oni su jako, jako, jako divni ljudi. Ja imam samo reći hvala za njih. Pa slušaj, vredi i pomenuti koja je to porodica. Porodica Aleksić. Tako, pa. Jako divni ljudi. Pričaš toliko o njima, šta te da ne pomeneš da se radi o Aleksićima koji već je to 30. godina radi i živi u Slovačku. Da, on je poreklom sa Kosova, ali je to 29 godina živi sa porodicom tamo i kažem, oni su jako, jako, jako divni ljudi. Slavice, hvala ti na razgovoru, za emisiju Šetam i pričam. Želim ti lep boravak ovde, mada i ovde si u nekom poslu pomagajući sinu Luki. Srećan povratak, pa se vidim. Hvala Nenade i hvala i tebi. Mislim, ovo je bilo ovako malo nenadano. Iznenađujuće, ali dobro. Bila je to Slavica Živanović, majstor kuhinje koja sada trenutno živi i radi u Bratislavi u Slovačkoj. Hvala, doviđenja.